da su blokade zapravo jako pomogle studentima da interaguju sa svojim kolegama. Definitivno su se dešavale neke veze, nove prijateljstva. Ako bih morala jednom rečju da kažem kako bi oni opisali svoje trenutno stanje, jeste jedan doživljaj zajedništva. Njih drži ta motivisanost i ta istrajnost ka postizanju jednog cilja koji oni imaju. Ljudi dosta rade na ovome, ljudi su jako aktivni i ljudi su zapravo svesni koliko oni mogu da utiču na neke vrste promena. Ali moramo priznati da su nam blokade prešle u stvar navike. To nam je postala svakodnevnica jer smo preko 3 meseca u blokadi. Možda na tom nekom ličnom nivou postoji neka doza strepnje u smislu kako će se sve ovo završiti, da li ćemo propustiti godinu. Negativna stvar bi isto bio taj mač sa dve oštrice, što je to što mnogo radimo. Ali takođe se nadam da će kolege ostati još uvek u toj dinamici da se društveno angažuju, politički angažuju i da razumeju koliko zapravo se oni pitaju za sve.